Do manastira se nekada dolazilo ulicom koja se zvala Manastirska, podno kestenovi bregova, pored livada, do borova i još malo dalje, dok se pred očima putnika ne ukaže pesma u kamenu, carska lavra, visoki dečani. Sada se ulica više tako ne zove, ali to što su joj ime promijenili, ništa im ne vredi. Iako nam putovanje ometaju, stići ćemo jer, dok je hrama, bit će i puteva. Zapisano je u predgovoru knjige Dečanske druge priče episkopa Hvosanskog Alekseja, koji je bio u pratnji njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija tokom boravka na Kosovu i Metohiji od 3. do 7. januara 2024. godine. Vladiku Alekseja zamolili smo da nam prenese deo sećanja na boravak u Dečanima. Vladiko Aleksej, znači 1967. godine dolazite s majkom u Dečane. Koliko ste vi tad imali godina i zašto dolazite u Dečane? Da, eto pitanje zašto. Interesantno je. 67. godine sam imao 12 godina. A zašto sam došao? To opet interesantno pitanje, zato što do par dana pre Vidovdana nisam razmišljao o tom uopšte. Posle nekog jednog snoviđenja u kome se pojavio sveti knez Lazar, za koga ja nisam mnogo znao, nismo mnogo nešto učili u školi o tome, ja sam saopštio majici da treba da ide u manastir i me pozvao takav i takav knez. I onda ona je to shvatila mnogo bolje nego otac i rešila je da me dovede. Nije bilo u pitanju gde ću ja ići, ali pošto je moja majka rođena nedaleko od Dečana, Dečani su za nju, manastir je za nju bio nešto, što bi ja rekao, posebna ljubav, i drugi manastir nije postojao za nju. I onda je ona rešila, idemo pravo u Dečane, gde bi drugo. Te na Vidovdan, u 4 sata ujutru, krenuli smo iz mog sela Pištana, zaseoka, sela Dobri Do. Krenuli smo preko crnogorskog sela Kruševac, a onda preko šiptarskih sela, 18 kilometara, pešice, do manastira Visoki Dečani. Prolazili smo, to sam i opisao u svojoj jednoj od knjiga, priče iz Nezaborava, drugi tom. Ima 2 opisa, jedan je dopunjeni zato što sam se setio nekih događaja koje je trebalo opisati, jer tad smo nekako mogli da živimo sa komšijama i bili su interesantni ovako postupci žena, Albanki, ajde da se tako izrazima, da smo u to vreme govorili šiptari, jer i to nije bilo ništa pogrdno, bilo potpuno normalno. Svraćali su nas u svoje kuće, pored bunara, da sednemo, iznesu vodu svežu i meni daju parče kukuruznog hleba. I tako smo na 3 mesta mi svraćani, da bi došli ovde negde oko 10:30, tačno u vreme parastosa kosovskim mučenicima, jer je deo njihovih kostiju ovde sahranjen, zahvaljujući svetoj knjeginji Milici. I eto te 67. godine, kad ja nisam mogao baš da donosim neke razumne odluke, pogotovo ne životne, ja sam ipak došao. U sarkofagu ili grobnici nalazi se 20, kako mi reče iguman Sava, nalazi se 29 skeleta, a ja znam odakle su. Kada je zvonik, koji je bio 40 metara visok, u vreme turskog našestvija, to je bila barutana. Posle druge seobe Srba, prikazuje se na Bakvorezu, u vreme Arsenija IV. Šaka Bende, postoji. Ali iza toga došlo je do eksplozije i taj je zvonik pao prema crkvi i tu ja kad sam došao, tu je postojala takva uzbrdica, ali
a u vreme kraljevine to je bilo mnogo više i sva je vlaga dolazila u crkvu sa brda. Napravilo se brdo veštačko. I onda se sveti kralj javio tadašnjem igumanu Dionisiju, koji je posle otišao u Ameriku, kaže, meni propada dom, a ti ništa ne činiš. Tako da je tada, uz pomoć kralja, sređena porta, urađen odvodni kanal okolo i dodat ovaj prsten da se temelje ojačaju crkve od istog materijala, to jest mermera. Tom prilikom su pronađene te kosti koje su nađene ispod te kule, ispod tog zvonika i prenete su ovdje. Koliko dugo ostajete u Dečanu? Samo 24 godine. A kad ste se zamonašli? Zamonašen sam kad sam došao iz vojske. Napunio sam 20 godina i te godine sam zamonašen u oči Svetog kralja Dečanskog, 75 godine. I to je to vreme iskušeništva, 8 godina i monaštva provedenih ovde. To je vreme kada sam bio prvo dečak, pa mladić i eto deo rane mladosti sam i sazrevanja proveo ovde. A to je vreme kad čovek upija kao sunđer sve i to je jedno za svakda. Dečani su upijeni u mojoj duši, u mom srcu, u meni su utkani. Tako da, evo, ništa nije zaboravljeno. Hristo blaženoju i preneporočnoju. Nekako od malih nogu ja nisam imao straha prema Svetom kralju Dečanskom. I od ranih nogu sam palio kandila. To je bilo za mene nešto što je ostalo prosto deo mene. I danas, ja kad odem u manastir Svetog Luke, ja i dalje palim kandila, to je nešto što je jače od mene. I nisam se plašio ni u toku noći da dođem u crkvu, ako je trebalo. Taj odnos prema Svetom kralju je bio nekako da ja njemu služim kako treba i da je on neko koji brine o manastiru, da brine i o meni. I jednostavno, kako da se plašim? Ja imam ljubavi prema njemu i on ima prema meni. I taj odnos je sačuvan i do danas. Ne zna se baš mnogo o Jeleni. Pa bila je sestra Svetom kralju Dečanskom i bugarska carica. Međutim, kad je na velikoštu on poginuo, ona je došla kod brata i zamonašila se, živala jedno vreme u isposnici svojoj, u takozvanim belajskim isposnicama, to je Krisura Dečanska. Sačuvani su delovi te isposnice i danas. A ja sam nešto vezan za nju, pošto godinama sam palio je kandil ovde, a posle moja sestra, monahinja, po njoj dobila ime. Tako je da njena ikona je danas u našoj crkvi posle upokojenja sestre. A kada dođete ovde nakon svih tih godina, dalje vas je monaški put vodio u druge manastire, ali odlučili smo da danas samo govorimo o Dečanima i tragom, stvarno moram reći, vaše izuzetne knjige Dečanske priče, a sad moram i ja da unesem jedan lični moment. A moj duhovnik je dugo godina bio starac Gavrilo Lepavinski, koji mi je, kad je izašla vaša knjiga, poklonio knjigu, napisao mi jednu jako interesantnu emotivnu poruku i rekao da će Bog da upoznate oca Alekseja, to je moj brat, to je napisao jednu divnu knjigu, evo napisao je nešto i o meni. Morala sam to da kažem, evo, vas dvojica ste se u stvari upoznali ovdje i ta poznanstva sa monasima su inače kasnije predočena u te Dečanske priče. Pa smo odlučili da pomalo nešto, eto, ispričamo. Pa, kako da ne. Temelji su, za sav moj duhovni život, temelji su Dečani. I na tim temeljima, moćnim za mene, nikla je celokupna građevina mog i duhovnog i fizičkog života. Sve je utkano. I mislim da je dobra armatura, da je dobra građevina. To ne znači da sam ja duhovno se nešto usavršio, ne, ali
Imao sam dobre primere, dobru građu, e sada nadam se da će me Gospod poznati, bez obzira na moje pogreške. Tada kad sam ja došao 67. godine ovde, zatekao sam jednog mladog đakona koji je bio zadužen za krave. To je bio otac Gavrilo, koji je došao iz vojske negde marta meseca, a ja sam došao 67. Tako da sam bio odmah poveren njemu. I on je prvi koji me učio molitvenom pravilu kelejnom, jer smo zimi morali da budemo u jednoj velikoj sobi, da bismo mogli jednu bubnjaru da ložimo. Nije se imalo. Manastir je prolazio teške dane, jer je sve bilo oduzeto. I jednostavno, od njega sam prve molitve naučio. Ono što na pamet znam i sada na crkvenom slovenskom jeziku je zahvaljujući ocu Gavrilu. Iako mi to u početku nije bilo lagano, sve mi se činilo dugo, to su te dečije godine, kada je sve bilo dugačko, dugo, duge molitve, zašto? On nije znao mnogo da objasni, ali je bio uporan. I kasnije to meni već bilo dosta jasno. Mi smo bili do 69. zajedno. Onda sam ja otišao u monašku školu i jednog dana on je došao u Ostrog, poklonio mi je ručni sat, raketu, da se oprostimo i otišao je u Svetu Goru. Da bismo se drugi put videli, 72. godine i kasnije tako smo se sretali. Onda su došla ta ratna vremena, izgubili smo se iz vida, da bismo se ipak posle toga opet sreli u Lepavini. I jedno, dva puta sam posetio Lepavinu i to su te bile radosti i sećanja na prošle bogate dane. Recite mi ovako, iz dečanskih priča, šta je ono što bi izdvojili, evo, možda za ove prve video dečanske priče? Pa, s obzirom da danas smo baš ovde gde su i nastale dečanske priče, jer dečanske priče nisu goli opis, da se razumemo, to je deo mog života. Počev od anegdota na moj račun, od anegdota na račun vladike Pavla, to su divne anegdote, poučne, životne. Pa ja sam bio nestašan. Valjda i godine čine svoje, ali sam bio nestašan, to je činjenica. I onda, valjda, detinjstvo traži svoje. Doduše, iguman otac Makarije, blaženo počivši, bio je širok čovek i fizički, i fizičkom snagom, a i duhovnom. Tako da je sve to razumevao i nije me nešto specijalno sputavao. Imao sam tu sreću da su ovde bile tri bake kad sam ja došao, koje su me svojatale svaka za sebe, mati Angelina, onda Dragica i Anica. One su brinule o kuhinji i o svemu drugom. Angelina izgubila sina na Sremskom frontu, jedna divna Slavonka, posle se i zamonašila. Dragica se nije zamonašila, ona opet izgubila sina na Sremskom frontu, Boru, ova Vasu, ja i danas pominjem. I Anica je bila iz Peći. Ona je kuvala. I tako nekako u to doba nekako su uvrtele u glavu da ja treba da jedem šećer na kriški hleba, domaće koje ono umese. Anica je mesila i taj hleb malo se ukiseli, znate. Ali to je zdrav hleb, nema veze, međutim, taj šećer svaki dan dosadi čoveku, ali to je dobro za moje kosti, jer sam bio mršav i neuhranjen, kako su one to mislile. I nisam ručavao sa bratijom, zato što sam čuvao svinje i nikad nije se znalo kad ću ja to da ih zatvorim ili da mogu da dođem. I jednog dana, baš pred ručak, kad je trebalo bratije da postave da jedu, vidim ja u šerpi otvorena rerna, da se ne ohladi jelo, punjene paprike sa sirom. Znate, to mnogo je lepo, ja i danas to volim. I toliko su mi se jele paprike. I sad Angelina kaže, a one su tu imale običaj jednu hohlicu da stave na sredinu, pa krpu od suda, pa rakica, i one su tu jele, ne sa bratijom. I sad Angelina kaže da Milomir jede sa nama. Ne, Šano, njemu je, kaže, bolje hleb sa šećerom, to je zdravije, i opet dobijem krišku šećera. One odu da postavljaju tamo, a ja vidim kutiju, znate, one kutije četiri u kompletu, pa ide šećer, pa kafa i tako.
Ja uzmem, bilo je pola kutije šećera. I onu šerpu još malo povučem napred i saspem onaj šećer u šerpu na paprike i vratim nazad, kutiju vratim i s onim hlebom potrčim iza zgrade, ispod prozora i slušam sad reakcije. Nikad slađe ja nisam pojao krišku hleba sa tim šećerom koji je natopljen vodom da mi ne padne kad trčim. Jer su se one posvađale oko paprika, tvrdeći da je jedna od njih nepažnjom stavila šećer u paprike. I Makari je to dočuje, samo se nasmejao, nije nikako komentarisao, ali je shvatio ko je to uradio i od tog momenta sam ja ručavo sabratio. Eto, to je ovako deo mog života koji je ostao i smatrao sam da treba da bude zapisan. I dobro je da shvate danas ljudi da deca treba da budu deca. Što bi rekao vladika Atanasije, ja naređujem da deca budu nestašna. Ali kad odrastemo, da budemo malo mirniji. Da. A kad govorimo o patrijarhu Pavlu, kakva su evo, neko sjećanje za taj period kad je on bio vladika? Pa on je, vladika Pavle dolazi uvek nenadno. Nikad nismo znali kad će doći. Hvala Bogu, uvek je bilo sve u redu, ali znate, kad dođe neko iznenada, malo se čovek ne samo iznenadi, nego se i zaledi. Ali on je znao tako da se postavi, da to brzo prođe. On je čuo da je došao jedan đak u manastir, maloletan, i došao je ovde da vidi o čemu se radi. I interesantno, dao je blagoslov da ostanem. Iako je otac Makarije mislio da samo privremeno, jer su nastali ozbiljni problemi sa udbom, policijom, nisam punoletan, na kraju je majka došla da potpiše da ja mogu da ostanem, ali sam morao ja da potpišem da ću nastaviti školovanje i to je dobro, ja sam nastavio i završio sam osmogodišnju školu, pa nastavio monašku i sve redom. Ali taj početni deo je bio zaista da je vladika Pavle blagoslovio. I sa njim su tako vezane, ja njega znam u punoj snazi, kad je bio strog i pravedan. Poučavao nas i u svemu. On dođe i nešto uvek nam ispriča i praktično. On je pevao za pevnicom kad dođe ovde. I ako nešto mi već znamo da pevamo, on je otkrivao naše greške, pogreške i uvek je znao da nam to ukaže, što je mnogo dobro. Od njega sam naučio, to sam već i na promocijama govorio, kako se jede jabuka. I dan danas tako ja jedem jabuku, to je, znate, to ostalo vreme. On je nas naučio da ne sme svetlo da gori nepotrebno, da ne sme da teče voda na slavini nepotrebno. I to je kod mene ostalo, neki put rekao da nisam postao cicija u ovim godinama, ali nije. To je jače od mene da ne sme da se rasipa ništa. Eto, to je zahvaljujući vladici Pavlu. Ja njega uvek pominjem kao vladiku, u molitvama ne, ali ovako u razgovoru, jer ga znam 24 godine kao vladiku. Kako se jede jabuka? Na način? Pa, ovako, način čišćenja jabuke mora da se podeli na 4 dela. I onda jednim potezom uhvatite ivicu gde je seme, da se to iseče polako, ne mnogo duboko, i jednim potezom kora, ako je jabuka prskana. I to deblja kora mora da bude, tu je on shvatio, on je to znao odlično, da su jabuke koje su prskane, najviše ima toga pod korom i na kori. To je moralo se očistiti. A jabuke koje nisu prskane nije dozvoljavao da čistimo, da se kora skida. I to je danas ostalo kod mene. Kad znam da jabuka nije prskana, ja jedem sa korom. Ima li neka od pouka patrijarha Pavla ili ovako nešto što pamtite, što bi voljeli da podijelite s nama? Pa vladika Pavle je bio pre svega strog monah. I on je od svih nas zahtevao ozbiljnost u ponašanju, u pojavljivanju pred narodom i zahtevao je da budemo uredni, a ne da budemo luksuzni. I on sam nikad nije volao luksuz, sam je popravljao svoje cipele i sve to, ali je bio veoma uredan. Jer govorio je, mi živimo u narodu i jednostavno mi moramo da budemo primer
da ne budemo kicoši, a da budemo čisti i uredni. I kad govorimo, da to bude sa merom i da znamo šta ćemo da kažemo. Eto, to su te reči koje su uvek nekako aktuelne, ali često i zaboravimo. I ja se mnogo radujem što sam upoznao takvog čoveka. Naravno, tada sam ja razmišljao isto drugačije, da je prestrog, ali danas sam shvatio da je on u stvari bio ozbiljan. Jer je shvatio da je život ozbiljan, da život nije igra. I to se vidi i danas i ja se mnogo zahvaljujem njemu za takav malo oštriji postupak prema meni, kako sam ja to razmišljao, ali zahvaljujući njemu nekako sazrevao sam. Kroz Dečane su prošli neki od najznačajnijih monaha, duhovnika, nešto evo da podijelite neka sjećanja na njih, ali evo da možda počnemo priču o često spominjanom Makariju. Ko je to bio otac Makarije? Otac Makarije je jedan divan Banaćanin iz Uljme kod Vršca. Zahvaljujući njemu ja sam tu Uljmu upoznao, iako nisam do posle vojske nikada bio tamo, i o toj širini Banaćana, kako je on to njih odlično snimio. On je rođen 20. godine u Uljmi, a ovdje je došao u monašku školu 36. I 4 godine je učio monašku školu, 40. je zamonašen, postao je romonah i ubrzo iguman. I pred početak sam rata, on je zamonašen u manastiru Svetog Marka kod Kabaša, to je dole Prizrenski kraj, već Šara, i došao je ovdje. Tu ga je zatekao rat. I on je jedan od onih koji su sa baćuškom Teodosijem Rusom, koji je bio iguman manastira, ostao, nije hteo da se evakuiše, monaška škola je evakuisana, vladika Suhumski Mitrofan Rus, upravnik monaške škole, je otišao, a baćuška Teodosije je stao pred manastirska vrata spoljna na kapiji manastirskoj i nikud nije htio da mrdne. Kad ga je pozvao vladika Mitrofan, on je rekao, ja nema kuda dalje da bežim. Iz Rusije sam pobegao jednom, odavde ne. Makarije je sišao sa kamiona, još trojica, četvorica, i ostali su ovde. Zahvaljujući tome, kada su balisti napali manastir, porta je bila prepuna, spremni da pljačkaju, Bog zna šta još da urade, Makarije se izvukao na zadnja, po blagoslovu Teodosijom, na zadnja vrata i pešice. Neki govore da je bio bos čak, preko Streočkih planine je došao u peć, noću je to bilo, i uspio je da ubedi italijansku komandu preko jednog Rusa lekara koji je znao italijanski odlično, makar je znao nemački, da ih ubedi da je manastir romanskog porekla, da je fra Vita iz Italije bio, iako nije, i da oni treba taj italijanski manastir da sačuvaju. I tada je poslao dva kamiona komandir i oni su ovdje rasterali bandu i ostali su da čuvaju manastir zahvaljujući Makariju. Poslije Makarij imao svoj trnoviti put, trebalo da ga ispeku u pekari, u peći, pa je onda prebegao u odred partizanski koji je bio na Kopaoniku. Tako se sačuvao. Poslije toga je bio i predsjednik opštine Budisavačke, pa je krštavao u kancelariji. Naravno, to mu je strahovito zamereno. I postavljen uslov ili da skine mantiju pa da ostane kao predsjednik ili da, naravno, odstupi. Tako da je on dao ostavku i otišao je da obnavlja manastir Devič. To je taj njegov trnoviti put. Posle Devića bio ponovo
Pećka Patrijaršija, posle Pećke Patrijaršije bio iguman manastira Svete Trojice u Pljevljima. Tu je, Makarije, takav je bio hrabar, došao je zadnji četnički vojvoda Boža Bjelica sa svojim saborcima koji se krio sve te godine. I jedno vreme je on izgleda njega krio u zvoniku, ja nisam bio tamo, ali kažu neki veliki zvonik sa prostorijom, da je ga krio i pričestio je. I izdao ga je duhovni sin. I on je bio u zatvoru, kao politički zatvorenik na Cetinju, skoro 3 godine, od 52. do 55. do Svetog Nikole. Na Svetog Nikolu, dan svoje slave, pušten. Tamo su mu svi zubi poispadali i te posledice on nosio celog života. A 57. godine, kad je umro otac Teodosije, posle ubrzo je umro i vladika Vladimir, došao je vladika Pavle i oca Makarije je pozvao da bude iguman manastira koji je skoro bio opusteo. I otac se Makarija hrabro uhvati u koštac svim nedaćama, postoje prijatelji i Srba i Albanaca. Bio je, imao je krštena kumstva, odlazio je da ovde su krvne osvete bile jake, on je odlazio da miri, trudio se da miri, tako da je bio toliko poštovan da su oni ime Makarije vezivali za instituciju. Kad je Makarije umro, oni su sve nazvali Makarija. A mi smo prosto bili Makarije, nemaš drugo ime. Tako da je on ostao jaka ličnost i do danas. Verujem da ga ne zaboravljaju stari Albanci, a Srbi već da ne govorim. Eto, mi smo izdanci tog čoveka i ja se tome radujem što je to tako bilo. Šta je to što ste vi naučili od igumana Makarije? Da, to je dobro pitanje. Pa naučio sam, kao što pomenu, da je to bio čovek širokog duha, a u isto vreme monaške zavete čuo. Ja imam njegov molitvenik, kanonik, gde su listovi, gde je listao prilikom, naročito moleban Bogorodici, pokajani Hristu, molite pred spavanje, pred pričešće, tu su crni listovi. Ja sam sačuo taj kanonik, dao sam na vreme da sam čuo vladika Hrizostom, blaženo počevši Žički, posle njegove smrti meni je to vraćeno, ja to imam sada. U tome se vidi da je bio ozbiljan u tome, a kad ga vidite ovako, on je znao da se našali. Mnogi su se čudili kako to spojivo, nespojivo. Ja mislim da sam od njega naučio tu širinu i radujem se zbog toga, jer sam naučio da je gost svakog brata, svakog monaha bio naš gost. Mi smo znali imena sve rodbine svakog monaha i divno je bilo da otac Justin, recimo, ja dođem u Savinu, on mene pita za sestru Senku, ko su, to je potonja monahinja Jelena, za brata Trifuna, a mi smo znali. I to smo gajili. I tu širinu volim što sam nasledio i na tome sam mu posebno zahvalan. I to smo preneli u manastir Svetog Luke. Da li sam ja povrkala ili je neki nadimak vezan za igumana i za vas? Pa nekako ubrzo, posle mog dolaska, bio ovde jedan mačak, crno-beli, Šića se zvao, koji je znao kad točimo vino u podrumu, pa ima jedan tanjirić dole gde kapne ponekad kapka i on to oliže, pa posle malo više i znao je posle da izvodi neke kerefeke, kako je Makarije vikao. I voljeli smo svi tog mačka. Međutim, izašao je na put gore i Šiptari kad su išli u šumu za drvo ovim špediterima, zgaze ga. I Makarije prosto nije mogao to ime sada da zaboravi. I ja dobijem taj nadimak. I to je nadimak trajao bukvalno dok je Makarije bio živ. Ja sam bio Šiće. Spomenuli ste nekoliko puta oca Justina, to je iguman Savinski kasnije. Da, on je pre mene 4 godine došao ovde u manastir i ja sam ga zatekao već kao namesnika, to jest pomoćnika ocu Makariju. I on me bukvalno primio u manastir, Makarije tad ne bio tu. Otac Justin je iz Rudog.
jedan visoki čovek. U svakom pogledu imao širinu, nasleđenu. Mislim da je izgradio sebe kod oca Makarija u mnogo čemu, a mnogo čega, mnogo šta je donao od svoje kući. Jer je dobro vaspitan pre svega. Znao u svakom momentu da sačuva hladnokrvnost. Nikad nije planuo, za razliku od mene. Ja sam malo srčaniji. Tako da s ocem Justinom sam ja bio bukvalno 24 godine, a on 30. Da, on je, znači, od mene 6 godina pre došao. Da, tačno je tako. Uglavnom je 30 bio, ja 24 godine. I njegov odlazak u Savinu, kao da se dečane prenelo tamo, taj stari duh. Vidim da je ovo bratstvo poprimilo dosta toga, što znači dečanski duh traje i dalje, što me veoma raduje. I raduje me što me primaju kao svoga, jer oni kažu ovo je tvoja kuća. I to je divno osjećati se tako. Tako da sam ja odlazio u Savinu kao da odlazim u dečane. Znači opet u svoj rod. I to je ono što sam rekao, da to srodstvo duhovno naše kao ne prestaje smrću, to je očigledno. I ja sam još taj izdanak, to starog bratstva, i ja sam veza starog i novog zaveta, kako ja kažem, tog starog bratstva i ovog novog. I već treći put kako dolazim kao episkop, mnogo što šta me pitaju, što im nije jasno iz albuma, i ja im objašnjavam, što je meni veoma drago da ja to mogu. Kada je počela bežanija Srba iz Metohije, da se danima, ovde su tri kandila, da se to kandilo ljuljalo, to jest išlo levo i desno, ne znam koliko dana, više od 10 dana da je to trajalo kod ove presvete Bogorodice sa divnim napisom. Vidite kao dijalog je između Hrista, koji je na desno, na desnom stubu, ona na levom pri ulazu u naos. I ona sad njega moli, što je veoma dirljivo, jer on ne može, Hristos ne može da se ogluši o molbe svoje majke. I ovako piše, kaže, primi moljenije matere svoje vladiko, čeloveko ljupče. Što mati prosiši, grešnim prošćenije, prognjevaju me Bogorodice, a ona odgovara, prosti sinu moj, nekaju se, sveti, svjati, daruj mi ih. I on odgovara, tebe radi, prašta i daruje. I ona kaže, blagodaruju ti slove, slovije, znači reči Bože. Eto, to je njen dijalog koji je meni uvek utkan u srcu i zato verujem u tu posebnu milost da će Gospod zaista nama da oprosti pogreške naše ako se mi iskreno molimo Presvetoj Bogorodici i ako se kajemo bar pomalo. Ovaj krst tamo koji je drven, on je 16. veka i to je rad prepodobnog Nestora Dečanskog od Tisovog je drveta i na njemu je uklesana himna krstu koja se peva petkom, krst je čuvar cele vaseljene. I taj krst se za veliki petak privlači kod plaštanice, kod Hristovog groba je. Eto, to svih ovih godina on ima tu svoju svrhu. I neobično je pedantno Sveti Nestor to odradio. A Polijelej, vladiko? E, Polijelej je nešto što je vezano apsolutno za našu istoriju. Posle bitke na Kosovu, manastir je doživo prvo svoje stradanje. Čak neki velikaši koji su bili Srbi su ga opljačkali. I onda je došla lično sveta knjeginja Milica,
sa svojim sinovima da poseti Dečane, da obnovi povelje manastira 1397. godine. I tom prilikom je donela na poklon ovaj polijelej, Horos, koji je izliven od oružja kosovskih junaka i donela je deo kostiju kosovskih mučenika koji su pohranjeni u priprati, odnosno pronaosu. I tu na Vidovdan se uvek drži pomen kosovskim junacima. Koje su osnovne karakteristike tog dečanskog duha, pa evo možda da ovu priču završimo s tim? Pa evo, ja baš sad, pre neki dan, njegove svetosti, tako pričamo, kaže, ja sam zamonašen tamo, naravno, ja da znam to. I mi dečanci, tako se zovemo, pa reko, evo ovako, vaše svetosti. U Grčkoj kad vidite tri čoveka zajedno, što ako imaju brčiće, to su krićani. I oni su vezani, gde god odu, oni se povežu. A u Srbiji, ako vidite dva čoveka ili tri zajedno, to su Crnogorci. A u svetu, ako vidite dva monaha zajedno, to su dečanci. Jer dečanci, zahvaljujući ovoj velelepnoj crkvi carskoj, dobiju neku širinu, visinu i slobodu. Imaju dar slobode. I znaju, što kažu, da ako treba na strašnom mestu da odstoje. I to me rada, taj duh se uvek poznaje. I eto, to me raduje što sam i ja dečanac. Hvala, Vladiko. Bogu, hvala. Zaštitit ja Bogorodicu, Hrisno blaženuju i preneporočnuju, i Mater Boga našego, čestnejšuju Heruvim i slavnejšuju besravnjenija Serafim, bezisljenija.